Dobro večer i dobrodošli. Sedmi put otvoreni studio o ustavnoj kulturi Stari grad. Večera sa mnom četiri dame. Vesna Pešić, dobro večer. Dobro večer. Jelena Gavrilović, dobro večer. Dobro večer, nisam dana. Ok, da ćeš pešće dokazati u trenucima koji slede. Duška Jovanović, dobro večer. Dobro večer. I Tanja Magnić-Rigojac, dobro večer. Dobro večer. Da, ne vidi se baš često u javnom prostoru. Ja sam nasledao večerašnju tribinu Proleće, ja živim u Srbiji, što je zapravo citat čuvenog grafita iz 90-ih Proleće, ja živim u Srbiji. A nastaje kao parafraza, makar prema legendi, tako što je jedan slepi čovek u Americi prosio ime na kartonu napisano slep sam. A onda su mu iz marketinške agencije Sači i Sači dopisali Proleće, a ja sam slep. I prema ovoj legendi, taj prosjak više nije bio prosjak. E, meni sad zanima šta treba Srbiji napisati i kako organizirati da se ne bi ponašala na neki način kao prosjak i da ne bi bila slepa na sve ono što se događa u ovom trenutku. Vesna, izvolite. Pa, znate šta, ja ne uvijem loša, tako pa pitajte jednom koga. Ovaj, pošto tu bi rekao, formulu trebalo odgovarati, a ja to ne uvijem. Ali sigurno da je ovo Proleće veoma uzbudljivo u Srbiji, možda čak i malo vredi živjeti, zato što je to već četiri meseca traju građanski protesti, a to je ipak nekako iznenađenje, jer nije to nešto bili dugo vremena živjeli, misli da je sve mrtvo, da niko ne diže glavu, se naravno časni novinari i ovi neki ljudi koji se tu javili, da su građani nekako potpuno zaista mrtvi, da žive u Srbiji, evo, kao slepci, što kažete. Međutim, sad to više nije tako i mislim da bi vjerovatno bila glavna tema da tu pokažemo šta se dešava i šta od toga može da se izrodi i da li uopšte imamo nekakve rade, da od toga može nešto i da bude i da možemo da očekujemo nekakve promene. Koliko sam ja videla, tu je vrlo dugo vladala od početka nekakva podela u tim građanskim protestima na to nekako političko krilo, na stranke i na te građane. Tako da su neki se stavili na stranu građana, a neki su na strani političara. I to je nekakva kao rupa tu nastala između jednog i drugog. A ja mislim da je to zbog toga što te političke stranke koje stoje iza toga ili napravili ili pozadi ili su organizatori, ja ne znam kako je to možda od ovog događaja sa Borkom Stefanovićem koji je bio, to je tako sve počelo, onda su vjerovatno te stranke to organizovali na početku, da su pozvale, da ja tako to zamišljam, bez znači prosto razmišljam o tome, tako to pokrenuto, da je taj događaj, da je njima pala napave da zovu ove mladi ljudi koji su organizovali onu pre neko 2017. kad su bili predsjednički izbori, ta Ana Solović, ta studentkinja, još onda neki drugi studenti, da su li njih pozvali da oni pozovu na te proteste, a da su to ipak bili inicijativa tih političkih stranaka. A onda su bili na čelu pa su se onda povukli nazad da to budu stvarno kao bez njih nekakvi protesti. Tako da je ta podela postala, međutim, meni se čini, i tu smo mi bili stvarno zbunjeni. Ja sam, recimo, stvarno imala taj problem, zato što sad ne znam da li ti političari ili te stranke ili te Savez za promene koji je tu, Savez za Srbiju, koji je tu glavni u celoj toj priči, potpisivao taj neki dogovor s narodom i ima neke tekstove i neko potpisivanje, da nekako, većina tih građana kao da ide u drugom, a ovo je svaki šumor. Pa onda tu nema nekako meča, neke saglasnosti. I izgleda da to nije pogrešan utisak, jer sam slušala danas jedno istraživanje gde sam videla da u stvari ti građani obični, znači koji šetaju, bilo stariji, bilo mlađi. Mlađi su ti novi neki ljudi, a starija generacija su praktično oni još iz mnogo vremena. Znači oni koji se sećaju tih demonstracija i koji dolaze i koji su u stvari penzioneri, znači starije stanovništvo i ovo drugo. Međutim, oni nisu skloni tim strankama da ih podrže, zato što su one
se nekako sklopile da budu suviše desno i nacionalistički orijentisano, a opet to istraživanje kaže da su ti građani, građani srednje klase i koji nisu tako orijentisani i oni bi možda najbliže bili onom, kako da kažem, demokratskoj stranci koji se ono pojavilo, znači nešto umerenije, tako da je to suviše desno i teško se identifikuju sa tim političkim strankama i za tu nastaje onda sam jedna, još jedna veća zabuna, ako udariš na nekog od tih stranaka, ja vidim i na Twitteru, pošto sam na Twitteru, onda počnu neki da me proganjaju, kako evo, ja hoću da kvarim sada tu, što se biraš ove, kao neboj slučajno sam nigde diraš, zato što, eto, oni su se nekako zemljivili, pa ne je dobro da ti njih nešto potkačiš, i onda je nekako, čini mi se, nađe neki, neka formula, da tu u stvari nije ni važno ko je ko, nego da postoji samo jedan jedini cilj koji svi odobravaju i građani i te političke stranke, a to je da se traže i slobodni izbori koje praktično Vučić ukinuo, ali nema više slobodne izbore u Srbiji. Ide to nekako zajednički teren i da ne moramo mnogo da se upuštamo da li za Obradovića, za Đilasa ili ne može za Jeremića. Tako da ne moram da brinem više o tome, nego samo treba da budem za te slobode i fair poštene izbore i to bi bilo nekakva formula, tako da ne moramo toliko da brinemo, jer su ti izbori daleko, vjerovatno kad budu došli, da će onda biti to pitanje za sve nas važno, a za sada, evo, tu treba da podržimo zato što je to neki zajednički cilj. Još ćemo se pozabaviti aktivnim protestima. Jovana, da li ti znaš da odgovoriš ovo pitanje? Pa, ja sam pitanje shvatila kao neku vrstu slogana, što mi u principu ne ide loše kad razmislite naslov za tekst, ali dok sam slušala tvoje pitanje, prvo što mi je palo na pamet je bio jedan jako tužan naziv jedne Facebook stranice koja se zove Srbija volim te, ali vidi šta mi radiš. Ali to možda se primjeri bukvalno na svaku godinu i na svako proleće u našem životu, ne znam koliko godina unazad. Ali ako već pričamo o tim meteorološkim metaforama, meni je ovo proleće nekako bilo sunčano, a hladno. Dakle, končno se nešto dešava, razgrnula se čamotinja, ljudi više nisu inertni, nisu više umrtni, izašli su na ulice, ali niko ne vidi šta je to ka čemu hodaju svake subote u koloni, u tim protestnim šetnjama. Dakle, nešto se zaista zbiva, nešto se pomera i ovo istraživanje koje je Vesna sad pomenula, to je Zekonsovo istraživanje koje kaže zapravo da u najvećem broju građani izlaze na ulicu jer 65% traži slobodnije medije, a 50%, ja pretpostavljam da svima ne mogućem da daju više odgovore, 50% više demokratije, što god to značilo. Ali meni to govori, to što mi sad ne možemo da definišemo što znači više demokratije, govori pod jedan, da ne živimo u demokratiji, pod dva, da se svaki pojedinac, mada ne postoji angažman, društveni angažman pojedinca, uvek je potrebno da to bude kolektivni čin, se osjeća da je neka vrsta pritiska, da ga nešto žulja, da ga nešto steže i da je zapravo onog dana kad su ovi protesti počeli upravo to postao ventil, da se to što svakog od nas lično je pritiska i steže, da se nekako ventilira. E sad, Vesna je pomenula i ovo razdvajanje Saveza Srbiju, organizatori protesta. Svi zaboravljamo jedan bitan moment u toku protesta. Drugi protest, 15. decembra, je završen tako što je okupljenim rečeno vidimo se 16. januara na godišnicu ubistva Olivera Ivanovića. Naši su građani odmah na licu mesta reagovali. Pre toga je već bilo i na već pomenutom Twitteru reakcija, recimo onaj Veselinović iz sindikata Sloga što je posle ispao, je rekao vidimo se 16. To je bio, mislim, meni najgenijalniji odgovor, ti se vidi, a ja dolazim u subotu. I već tada na licu mesta, dakle, pomenuta Jelena Anasonović je saopštila da će biti okupljenja iduće subote i ja mislim da tada oni zapravo donose odluku da razdvoje te dve stvari, da se izdvoje na, ne znam, političko i ne znam šta je ovo, aktivističko, što kako god bilo, jer to je sad već i postalo
kao registrovano je kao udruženje građana. Međutim, sve vrijeme ta podjela i taj raspon nekako neprirodan kad mi znamo i šta je bio povod za proteste. Kad znamo da su svi lideri Saveza za Srbiju tu svakog dana, kad se ovaj njihov sporazum, koji nije samo njihov, nego i drugih stranaka koji su potpisali istom decembru sporazum u borbi za fer i poštene izbore, kad se na protestima deli taj sporazum, kad je organizovan akcija da te organizatori iz kamiona pozivaju da se potpisani sporazum ubacuju u kutije, to su sve sad simboličke akcije koje ne znače ništa, ali eto, mislim, pokušavam da dam zaokružen odgovor, ali zapravo se sve svodi na to da se konačno razgrnula očamotinja. Šta je sledeće, koji je sledeći korak? Moj utisak je da lideri Saveza Srbije, dakle mi bez političkog krila ne možemo nikakvu promenu da izguramo na sistemskom planu, nisu bili spremni na to da će protesti da narastu ovoliko, da će ovoliko dugo da traju i da će se raširiti po ostatku Srbije. Dakle, ono što njima hitno treba jeste artikulacija, organizacija i strategija. Ok, hvala ti puno. Duška? Da. Evo, ako bih mali omaž Draganu Sakanu, koji je inače ovaj slogan uvezao u Srbiju. Ja sam ga prvi put čula od njega, 90-ih, i bila sam ubeđena da živim najgore u životu i da više nikada neću razgovarati o tome i da će sve to proći i završiti se, što bi rekli devojke, na najbolji mogući način. Međutim, evo, generacije prepisuju taj slogan i dalje i naravno da mi je drago da se nešto ovog proleća pokrenulo, ali mi je strašno tužno da treba da ostanem u Srbiji samo zato što su počeli protesti i da to treba da bude ovaj moj motiv. Možda ću razočarati Instagram zajednicu, danas sam dobila nekoliko poruka tipa da li će to biti neka opuštajuća priča, možda zato što smo nas četiri ovde, ili će to biti neka žalopojka. Dakle, ja možda nemam tako tačan neki slogan, ali imam plan kako da ne umrem u Srbiji. I to mi je neka ideja i mislim da me mnogi građani podržavaju, ali lekari, ne mi ništa protiv. Oni su već u Nemačku. Da, oni su mi dali tu nekako opravdanje za to i imam, znači u zdravstvenoj knjižici piše da je to u redu. Tako da, čini mi se da ovo proleće jeste, počeli smo da toliko smo predpostavljam razočaran i naravno i zbog toga smo i na ulici, ali sad ću citirati dragog Teofila Pančića koji je rekao da ćemo i dalje šetati uprkos nekih lidera kao što su Boško Obradović na primer, daćemo još neku šansu i to je zaista lepo, ali mi koji imamo malo više godina onda razmišljamo o tome koliko puta to treba da nam se dogodi, pošto gledamo na protestima i ljude koji su 90-ih, 96-te bili, pa sad su sa svojim unucima tu. A što se samog proleća tiče, ono nekako više ga slavimo nego ikada. Ja nisam tome nikad bila sklona, ali čestitam svima koji slave. Međutim, čini mi se da se ono nekako probija i da uspeva da pobegne i gondoli, da pobegne i nekoj pesmi. Motornoj testeri malo ima više problema tu, ali nekako to drveće cveta jer kako god otvorim neko od društvenih mreža, neko je stavio fotografiju proleća, znači da je to jedina stvar koja je sigurna i koja može da nas obraduje u ovom trenutku. Hvala ti puno, Tanja. Ne znam sad što bih rekla, proleće, ja živim u Srbiji, živeću u Srbiji. Proleće donosi depresiju, obično, proleće te prolećne depresije, sve se oko nas budi, a život nekako baulja okrenut ka prošlosti, a mi smo već dugo u tom čuvenom danu mrmota. Ja ne verujem, pa onda između te depresije i nekog novog optimizma, ja bih birala taj novi optimizam, mada ne znam na čemu bi ga zasnovala, osim eto na tako nekoj opredeljenosti. Nama nisu potrebni, bar ne meni, nikakvi slogani i rebrandiranje Srbije, pogotovo ne u politici u kojoj smo videli toliko tih parola i toliko tih redizajniranih, travestiranih političara koji su prošli tu divnu skalu od totalne desnice, pa su jednu drugu prodavali kao levičari i tako sve u krugu, u zavisnosti šta se na tom političkom tržištu u datom trenutku nosi.
Imamo i aktuelnog predsednika koji je prošao tu neverovatne izmene političkih maski. I ovo što sad pričaju ovde prisutni o tom Bošku Obradoviću, to je takođe jedna priča o čoveku koji je krenuo iz jednog spektra, a sad ima potpuno drugačije ove izjave. Ja mislim da su građani toliko pametni, ja nemam ono apsolutno nepoverenje prema građanima, da proziru te političke igre, da proziru to jeftino marionetsko pozorište. Ono što je vrednost građanskih protesta, to je što se oni šire u manjim sredinama, u kojima je mnogo teže živeti nego u Beogradu, jer ljudi poznaju lokalne moćnike i taj izlazak na ulice i jasno davanje do znanja šta misle o tim lokalnim šerifima, feudalcima, to je vrednost ovih protesta. Ne mislim da ovi građanski protesti mogu nešto bitno da promene bez jasno formulisanih politika, političkih stranaka i lidera, a sve ove ljude smo mi već videli u neprirodnom bludu, mislim, na političkoj sceni proteklih godina, ali eto, ako je nešto za optimizam, to je taj po ko zna koji put probuđeni građanin koji misli da do nečeg svojim šetnjama može da dovede i da živi na neki način u iluziji da on kanališe te proteste, mada ja ne spadam u te, mene uvek zanima ko je reditelj i scenarija. To je ono čega nema. A možda ima, ne znam. Ovako izgleda kao. Ne, ja mislim da ima scenarij. Ja uvek mislim da ima scenarij. Samo što ovog ne bismo potpisali sad da nam ga donesu od. Da, eto, nekako su ti protesti iskristalisani kao glavni utisak ovog proleća i zaista jesu, pa ajmo još kratko o njima. Pa i ekocid, nije samo to, mislim, pa i ekocid, ovo što se dešava u Beogradu, ova seča drveća, kulturcid i ekocid, to je priča koja je aktualna u Beogradu. Ne samo drveće, nego i reke, stare planine, mini hidroelektrane, gomila stvari, katastar u štrajku, pošta u štrajku, dakle to je sve ono što se ne probija do šire javnosti, jer samo mali i slobodni mediji o tom izveštavaju, dakle, ovo, Kalemegdan, Gardoš. Da, nekad je dovoljno pogledati kroz prozor, mislim, i već vidim gde živim, mislim, ja se potpuno živim u getu, u kulisama zadruge ili već ne znam čega i kako to sve izgleda već od, ne znam, godinu dana sigurno, a sada smo počeli ono da se organizujemo po zgradama. Mislim da bismo protestovali zbog toga što apsolutno neko želi da nas iseli. Tako da, eto, to nam se događa. Pomenuli smo više puta tog Boška Obradovića. On se ispostavio rekao da se to se nekako sublimiralo u njemu, da je on zapravo, da li treba protestovati se Boškom Obradovićem, eto to je moje. Da li je problem što je Boško Obradović ušao u RTS? Da li je problem što se on ističe kao neki nezavisni lider opozicije? Pa ja mislim da se možda stvarno i spontano i namjerno metnuo ovo što baš tim ulaskom. Da on... Ja lično bi... Ajde, zaboravim sad baš koje je u pitanju, da mora možemo i o njemu da govorimo, nije nikakav problem. Ja mislim da je dobro to što je uradio. Prosto je malo uneo, meni se činilo da možda su malo protesti počeli da otrljaju, da je manje sveta dolazilo i da je taj nekakav događaj pa ono postao ispred predsedništva sutradan, to je bila nedelja, znači ovo je subota, da je to nekako malo protreslo i da je možda to čak i doprinjelo. Prvo, ja ne vidim da je to takav neki strašan problem. Recimo, tu kad Vučić pominje tu testeru na vešalo, mislim, to je stvarno sprdlja, mislim, svoji vešalima i sa tom testerom, u stvari, to bi bilo više u vezi sa tim drvećem koje sam pominje, koji se taj našao tamo s tom testerom. Ja se izvinjam što sprekidam, ali zašto su uneli testeru, ne znam, je li se to negdje pojavilo javno, pošto u cijelom nekako funny house, testera nije otrna nego na struju. Oni su je pozajmili od prijatelja i morali da je vrate i nisu smeli da je ostave i zato su unijeli testera. Jeste, oni su to ne prišli, pa su se tu našli za testerom. I nije otrna testera nego neka, ne znam, druga vrsta testera, električna testera. Tako da, mislim, te tako
naivni ti napadi i zaista izgledaju prilično pomično. Tako da ja ne osuđujem Boška Obradovića što je odlučio, sve što je odlučio na taj korak. Drugo, ne vidim da je to bilo nekako nasilje. Jeste da to možda nije baš sa svim uobičajeno da neko upade u penije, ali pošto to javni servis, oni su mogli da nisu bili čak i sprečeni, drugo, nije niko tamo nikog napao, nisu oni počeli udariti, znači te nekako nasilje izazvala praktično policije koja se tu pojavila. Znači to je, meni taj, dobro, ja to ništa, nikakvog nekog specijalnog razloga nisam imala da osudim taj događaj, niti da osudim samo tog Boška Obradovića, koji je možda, sad tu postoji jedan paradoks, kad ste već jednom pomenuli, pošto smo ga svi pominjali, po mojoj nekakvoj, ja time što sam učestvovala mnogo u politici, naravno 90-ih, a moja teza, znate, da kad je reč o samoj politici kao delatnosti, da za politiku je potreban određen talent, što od ljudi jako mnogo preskaču i loše to ne uzimaju u obzir i vrlo često se pojavljaju kod, kako da kažem, ljudi koji se nisu bavili analizom politike, čak i niti teorijski, niti praktično, nekako, oni misle, pa što ne bi bio Teodorović, što ne, imamo toliko pametnih ljudi, to nikakve veze nema, da li imamo papa, naravno imamo pametnih ljudi, da ima i mladih, i starijih, i stručnjaka, jer mislim da što to ne mogu da bude bilo ko, kad imamo toliko pametnih ljudi, pa evo, ne budemo uvod neke kriterije, da si ušali, da li šta da ovako nekakve, a puno Srbija, tako sa svim pristojnih ljudi, a eto, oni nisu političani, zašto? To da njih neko sprečava u tome. Ne, to ne može da se tako tretira, zato što, e sad, tu verovatno da postoji jedan problem, zato što u Srbiji ne postoji gde se uopšte stvaraju političari. I to je jedno pitanje na koje niko živi ne obraća pažnju. Zato što ja sam bila recimo u parlamentu od neke 2007. januara, kad sam bila članica LDP-a kod Čedomira Jovanovića, i to na silu, nikad nisam poštala da uđem, ali to je sad druga priča. Jednostavno, znate kako to izgleda? To izgleda tako što sedu, na primjer, predsjednik stranke i još jedan ili još drugi doglavnik s kojim nešto šapuće sve vreme, ti nekako je malo prisluškuješ da vidiš, ali kad nešto pričaš vidiš da oni tebe nešto prisluškuju, znači tu pade i unutrašnje neko nepoverenje. Što prema meni, koja se nisam baš najbolje uklapala, i oni sedu tako cijelu noć pred te izbore i od 1 do 250 ispišu nekako imena. 1 do 250. I oni kad u skupštini kaže su uvijek smeje, pa i ja kad sam bila, ali ja nikad to nisam rekla, kaže, kad sam izabran, pa čekaj me, nigde nisi ni izabran. Sad je tamo iz nekih svojih razloga taj predsjednik stranke na kojoj ćeš biti na listi, što je najvažnije, da li ćeš da uđeš sa ti 5 ili 6%, da uđeš u taj parlament, ali tebe u stvari neko stavio na listu. Recimo, Čedomir Jovanović stvarno stavio Nenada Prokića za što je bio njegov profesor na akademiji. Tamo ste još i nekakve ružne priče o cijelom tom susretu njih dvojice. Tako da, mi nemamo gde, znači političar mora da se bude onaj koji može da lokalu ili bilo gde, da motiviše, da organizuje i da pokrene i da mobiliše neke ljude za određene ciljeve koje su javni za te ljude i od nekog opšteg interesa. Da li je to manja zajednica ili veća zajednica ili neki globalni nivo društva, ali neko ko može i sad da pokrene nekakve ljude, a zato je svakako potreban nekakav način i kako ćeš da se obratiš, šta ćeš da kažeš, da li imaš te ciljeve, da umeš da ih organizuješ, da li imaš ošte te sposobnosti da se baviš tom delatnošću koja se zove politika. Međutim, tu je kod nas, tu je, mislim, glavni problem. Politika u tom pravom smislu reći šta ona treba zapravo da radi, šta je politika kao javna delatnost i kako se političari proizvode, to je kod nas potpuno nestalo. Tako da vi vidite u stvari da istraživačka i ranije, u mojim istraživanjima, pošto ja nisam baš samo političar, nego se bavim istraživanjima, postoji i sada, a i pre 10 godina, jednako ogromno nepoverenje ljudi u sve predstavnike vlasti, i u političare, i recimo sada Ivo Vujin, koji je veoma dobar istraživač, on je pravio sad jedno istraživanje, kroz vreme protesta, gde recimo 13% ljudi smatraju da Skupština, ono što ne rade, nikakve veze nemaju sa nekim njihovim interesima i ono što njih zanima. Nemaju nikakvo poverenje ni u vladu, ni u ministre, ni u institucije, ni u sudstvo. Oni su ispatili to sve totalno korumpirano, da ne rade ono što njihovom interesu. Tako da mi dolazimo
dolazi do zaključka da se kod nas u stvari politika na neki način i raspala, da ne postoji način više kako da proizvedemo političare, nego su oni nekako sami, evo, nametnuli ovaj, oni stari, odtuda sad taj, taj efekt tih starih nekih koji su bili, oni su se ponovo polabirili. Znate, ja sam recimo najviše kritikovala Demokratsku stranku upravo zbog Vuka Jeremića, ja sam svi dva puta bila na RTS-u kod one Olje Kovačević, ono kao duel smo imali dva puta, nas dvoje, ja sam tada još bila poslanik. I mislim, ja sam njega i onda kritikovala njegovu politiku. Ja ne znam, zašto si te čovjek što je vratio u politiku? Ušte, ne mogu reći da znam ti šta je ošte njegova motivacija. On je dobio one pare da bude predsjednik, dobije to da bude bio izabran, zato što je on dok je bio ministar, on je jedno šest puta, zvali su ga ministar na steroidima, ovaj, zato što je šest puta obišao zemljenu kuglu, išao u sve te neke male zemlje tamo koje glasim, dobio 7 miliona dolara, otišao u New York i bio izabran, to trajalo godinu dana, tamo lomio stolove, pravio čude po tome, ne znam, vidio za ova Đokovića i tako dalje, znači odavde nam je stala te veliko srpske poruke, posle toga više nije to kraj godinu dana, onda je 4 godine ostao u Njujorku, onda je na kraju, onda je deo, pošto se birao novi generalni sekretar Ujedinjenih nacija, da on uđe u tu konkurenciju, tada je Lodur, odnosno glavni novinar, glavni urednik politike, bila Smajlovićka, koja je njega jako simpatisala, Koštunica, to je slična ta nekakva politička orijentacija. I onda ga je stvarno stavljala i onda prvi krug, kako će on tu da pobedi. Međutim, naravno, da je bilo potpuno jasno da nema nikakve šanse da on pobedi, zato što kako može da uopšte postane generalni sekretar neko iz jedne zemlje koja nema čak i rešena granična pitanja, zato koja ima otvorene teritorijalne probleme, kako uopšte može da bude izabrano za generalnog sekretara. Znači, nije ni uspeo, a pritom svaku funkciju međunarodnu koju vi hoćete da obide, da li hoćete da uđete u komitet za torturu, evropski komitet, za bilo koju međunarodnu funkciju vas mora da predloži vlada. E, on je tada molio Vučića da ga predloži, ovo je odugovlačio, na kraju ga predložio i evo, tamo je javljao se dalje, sedeo i onda taj veliki patriota, kad je na kraju, evo, njegova žena ostala u drugom stanju, kad se rodila njegova čerka, oni su trčali u New York da se rodi njegova čerka. E, i sad ja se pitam, šta je njegov motiv? Niki si Ramoša sedio u Americi, bi si imao neki biznis, imao nečim se bavi, bio 6 godina ministar spoljnih poslova, ne mogu da shvatim šta je stvarno njegova motivacija, evo, čak kažem, on je mene i zvao i razgovarao s njim, nismo nikakvi, u nekakvim neprijateljskim odnosima, ali zbog toga je to nepoverenje, šta će iz toga da proizađe, zato što su se tu skupili ljudi koji su nekako i odradili svoje. A da ne govorim recimo o Borisu Tadiću, to je kao kad bi Obama posle predsjedničkog mandata iz 2 puta otišao u Nevadu da osnuje neku malu političku stranku, šta da bude šta? Pa ću bio predsjednik 2 puta, što mislim, što si sa predsjednik neke male stranke, još si rastavio pre toga demokratstva, šta on više očekuje da bude? Znači, tu čini mi se to što mi ne uspevamo da stvorimo, a ja sam se nadala da će sami protesti Čakta Asanović, pa što ti ne staneš pa ne postaneš političar, pa što ti nešto ne kažeš, nego ti tamo služiš kao nekakva organizatorka ili nešto tamo prijavljuješ to kao nevladinu organizaciju, a sada ovi kako da kaže, stara, uglavnom stara garnitura, ovaj, se ponovo tu nekako kandidovala preko tog Saveza za Srbiju. I sam rad dodala još ovo, po mom osjećaju za politiku, na nesreću, najviše talenta za politiku ima Boško Obradović, da nema tako kretenske stavove, već mi je. Jeste, ovi rešenski tabloidi, odnosno novine su večeras propustili priliku što nisu ovdje, imali bi materijala za 10 dana, ali ovo će ostati skrivena na bih. Vratit ćemo se još ove proteste i na aktualnu političku scenu. Zanima me, vas tri dame pitam, koji su to još utisci koji su ovog marta vama ostali upečatljivi? Pa, ja bih samo se navezala na ovo što Vesna govorila o Boškom Obradoviću, jer pitanje je bilo da li treba ženiti s Boškom Obradovićem. Kako god je izašao 8. decembra na ulicu protiv prebijanja Borka Stefanovića, nesvesno je doneo odluku da šeta sa Boškom. I još jedna stvar, dakle, ovaj talent za politiku o kojem Vesna govori, je jako bitan i jedino Boško Obradović ima, i to je tragedija, Savez za Srbiju, karizmu. Karizmu, jer karizmu nema Janko Veselinović sa velikim naočarima, Dragan Đilas, kog ja kad god vidim, imam utjeca da uprolazi krov, šta mi je ovo trebalo, šta mi je ovo trebalo. Mogao sam da budem na ručku, sada. Ima, zašto se vidio? Boško Obradović, znači, evo,
se popeo na kamion. Ja sam stajala tačno dole ispred gdje sam radila live za vreme na Facebook i bilo mi je onako nosam trasih neprijatnosti od tog njegovog nastupa na kamionu. Dakle, jedino Boško Obradović ima tu karizmu političku i još jedna jako bitna stvar, način na koji on govori je takav da ga razumemo i mi koji smo obrazovani, a da se ne osjećamo da ne bude ugrađena inteligencija i da ga razumemo moja baba koja ima 83 godine i koja dođe i kaže, jel Sergej Trifunović glumac ili pevač? I pomeša njega i Vlada Georgijeva. Mislim, nije ni teško pomešati, mislim da je na Twitteru znala bi zašto. Ali kada govorimo o ovim ključnim momentima, makar od početka godine, ja tu zaista moram da izvojim, sad svi se vraćamo, ne govorimo ranije, protesti 90-ih, ono, ja stvarno nisam očekivala da će me sa 36 godina klepiti sopstvena odraslost po čelu, ali onaj trenutak kad sam videla protest srednjoškolaca Filološke gimnazije je za mene bio jedan od najpotresnijih trenutaka, zato što sam pre 19 godina ja bila to dete, vrlo uslovno rečeno, i vrlo sam zahvalna Vesni Pešić koja je na Twitteru rekla nemojte ih zvati decom, to su odrasli ljudi koji jako dobro znaju šta radi i kako razmišljaju, ali kad uđete jako mladi u neku vrstu aktivizma iz koje sam ja jako brzo i izašla, jer sam hvatala da nisam ipak za to, nego za ovo što sada radim, vi ipak i šetite i organizujete proteste i hapse vas i sve to i u tim godinama vi niste svesni da to radite da više nikada niko drugi ne bi morao. I onda, pola života kasnije, vidite neku drugu decu koja opet sad traže neku pravdu i slobodu i prvi put u životu ono što se, ne znam, meni stalno roditelji izvinjavaju jer nisu dovoljno radili da ne živimo, da Srbija ne bude ovako kakve, prvi put ja osjetim taj osjećaj stida koji inače kod svojih roditelja stalno smatram bespotrebnim jer znam da su uvijek bili na pravi strani. I onda mi je, tako da mi je ono, kada je reč o tim utiscima, taj protest đaka Filološke gimnazije i onaj kordon koji je istina, jesu bili ovom policajci, onim letnim uniformama, se zove kordon pred srednjoškolcima, to mi je onako najupečatljivija scena od početka protesta do danas. Pa i kako bi naš predsjednik volio da kaže, prvi put u istoriji se desilo da je uhapšen dečko koji ide u gimnaziju. Zaista prvi put. Pa nije, evo ja sam bila hapšena kao gimnazijalka i bilo nas je po Srbiji dosta, ali smo mi bili privođeni. Nikom nije palo na pamet da nam izreku bilo kakvu presudu, da nam odišu. Ovo je prvi put da je nekome, da je neko osuđen. Da, dobili smo najmlađeg političkog zatvornika u Evropi. I da ne zaboravimo momka koji je isto bio zbog nošenja maketa vešala i on ima 19 godina. Da, i onda je to, ali mislim da Boško Obradović, bez obzira što ovde svi hvala, ja mislim da... Ne hvala, nego mislim prosto imate liderske sposobnosti, ja mislim da on treba se boriti da nikada ne dobije 5 minuta u dnevniku, zato što bi mi ga to potpuno, to je kao film Plastični Isus, kad je prikazan, svi smo bili jako razočarani. Dok je Lazar Stojanović objašnjavao da ima film koji je bunkerisan, mi smo svi jako bili uzbuđeni zbog toga. Tako da mislim da dok ne prođe školu kod Vesne Pešić, bolje mu je da moli da ga nikada ne puste u dnevnik. Ja, samo tu, što se upada na ECS tiče, ja tu nemam smeni upad na ECS, nešto što nije trebalo da se desi, ali se slažem da je prošlo mirno, ali mislim da je najbolju pojentu napravio u poslednjoj emisiji Zoran Kesić koji je Boško Obradović poručio kad provodiš takvu akciju, treba da imaš plan, pre svega plan zgrade. Da. To mi je bilo da znaš gde si prošao. Šta tako? Otišla si. Pa, meni je utisak bila paralelna slika, baš kad se dešavalo sve to na RTS-u, pa direktan prenos koji sam gledala na televiziji N1, pa sam onda to kombinovala sa onom konferencijom za novinare na, valjda bi to na Pinku bilo ili tako nešto, i onda vidite, Stefanović priča jedno, slika ga demantuje. E, taj raskorak između stvarnog i predstavljačkog za mene je uvek u Srbiji fascinantan. To je ta priča, ok, Beograd, ovde nekako ljudi su i povezani i, mislim, ima puno medija. Šta se vidi kao slika južno od Beograda? Šta je ono što vide građani dolje na jugu Srbije do kojeg nam je kao toliko stalo, jel? Tu je taj rascep, ovde je propaganda odradila svoje, neverovatna propaganda i mi smo, tako reći, došli u situaciju da više
ne znaš čemu da veruješ, a ovo je bila divna ilustracija kakav je taj raskorak između slike, znači dokumenta, ono što se tog trenutka dešava i ono kako ti neko u medijima to prezentuje. Znači, to je nego i zemlje, to ne veze jedno sa drugim. A ovo oko, ja mislim da do tog događaja nije trebalo da dođe, mislim da je to bio trenutak preuzimanja cele priče, pokušaj preuzimanja od strane tih političara koji su kao bili nevidljivi na svim ovim protestima. Mislim da bi bilo kreativnije možda da su ti protesti imali u nekom trenutku kao neku otvorenu javnu tribinu, da građani koji se okupljaju mogu da vide na video BIM-u šta pričaju određeni političari po određenim konkretnim pitanjima. Jer na primjeru Aleksandra Vučića mi smo vidjeli kako se smišljeno ovde stvarao put ličnosti i kako je taj čovek od jedne svoje biografije zarotirao čak ka, kako bih rekla, uprizorenju Zorana Đinđića, jel? I prve godine njegove vladavine u Srbiji, mnogi su se trudili, za mene je to bio šok, znači ljudi za koje sam mislila da nema šanse to da rade, ugrađivali su se u pravljenje kulta novog vođe. Kao Vučiću sve će ti biti oprošteno, ti ličiš na Zorana Đinđića, ti imaš, ajde, ovde svi znamo o čemu se radi, ove, i ne bih volala da se ta vrsta eksperimenta... Jeste, ali su mu duvali u frulu. Tako da, mogu ja da pričam sebi šta god hoće. Sve počelo, to je taj marketing u politici koji preoblikuje ljude, menja im biografije i oni postaju neko drugi. Ne bih volila da se to desi na primjeru tog ovaj, kako se zove? Boška Obradović, da. Ali to je Vučić počeo sam onom izjavom čuvenom iz 2013. Radim 24 sata u interesu Srbije i znam kako ću skončati. Da, imate prizivačke momente. I od tad kreće to, da. I one lažni kurir, kurir one lažni naslov, da, što Ruži Zađinić nikad nije rekao, ne kurir izvuku iz konteksta, da, ličnem od Zora. Šta mogu da mi urade, samo da me ubiju, a sutra ću opet biti na televiziji. Da. Vučić je prešao sa građanima na tu politiku ja ti. I otucali njegove suze. Znači on više nije sa građanima na vi. On je neko ko ulazi u intimni prostor, deli emocije, preživljava, doživljava po raznoraznim pitanjima i to je jedna od njegovih tih matrica intimizacije sa narodom, sa građanima. Prvo je bio taj rečnik uličarski, ali zaista u toj burazanski... Prvo je bilo da smo glupi, lenji i tako dalje. Da, prvo je bilo uvrde, a onda smo bili kao super, to smo svi, i sada je tu pokazao kako se plače. Za vremenu kad si dobio stan u ljubicu. Da. Da. Bezno koliko uvijek možda plačeš, to nije redanje o stanu se, ali vremenu pa to je sam možda. No, kažem, ja mislim da je ipak moramo da uzmemo malo, kad govorimo o tim političarima, dobro, to možemo da krpimo do preko sutra, ali nisu li tu, da kažem, neki, nisu li toliko strašni, koliko ipak vi imate jednu neprekidnu propagandu čak od početka, zaista protiv svakoga, čak i novih ljudi koji su se pojavili. Evo, sećate se Saše Jankovića, koji je bio vrlo dobar ombudsman, zaštitnik građana. Njemu sidi sidi kao prijatelja, te da ubio prijatelja, te da bacio pištolj, te da je pravio, te da je ovo, te da je ono. Mislim, hoću da kažem, nije bilo nikoga ko se istakao na bilo koji način u politici, a da nije se ta salva preko tih tabloida i preko tih medija smetnula na tu osobu da je prikaže u najgore svetlu. Mi možemo da pričamo sad na Đilasu što hoćemo. Na prvi kraj, ako nešto stvarno krao, zašto kad sad ne kapsi? To je zaista pitanje, znači nije. Sad imamo bogatog čovjeka, ja njemu ne zameram što imamo bogat. Ako nije, mi kralo, ako ne treba da ide u zatvor, pa dobro, Bože moj, šta sad? Ali hoću da kažem da ta demonizacija svih, ali to permanentno i toliko strašno, i drugo, ta jedna podla politika koja se tu vodi da je to kao neki čovjek koji tu sa Blairom, sa Zapadom, sa Bill Clintonom, s ovima, s ovima, komunicira, sa Merkelkom je na ti, koji ne ide da ruče kad god hoće, a s druge strane, sve vreme od početka je pumpao Putin je na prvoj stranici s onom Šekačom, meni se dosadilo kako Putin šalje, ne znam, ovo da odbrani Srbiju, neće dati ovo, neće dati ovo. Putin samo što radi, ali izvijete se sve kako se promijedi, ne možemo da odmaknemo kad govorimo o političarima i da se neko pojavi koji nije sad od ovih starih, pa na njih nismo već davno, pa možemo da kažemo i da ih kritikujemo, a i kritikovali smo ih.
nego ta demonizacija će i dalje da traje. I da se tu pojavio neko ko bi imao nekakvog talenta, da je iznikao, recimo da se tu stvorila ta, u tom protestu jedna elita nova koja bi, recimo ti možda bi mogo da bude da Danilo Beograd, da njih mogo da interesuje politika, više ih interesuju ti lokalni problemi. Zaista se čovjek plaši, čak i kad bi neko bio koji bi bio sa svim pristojan i talentovan, on bi ga sutra da sakralio. Imali smo čak i nekoliko koje jače želje da glavaš da je kraj je neozbiljno, ali ja mislim da Vučić, nekako rekimo kako god, on je, on koristi neki put, kako da kažem, za tu demonizaciju, on koristi te naučne metode. Bio je jedan čovjek na Peščaniku kako je, kako uspio da se demonizuje recimo Šoč. I to je neki man marketing uspeo još preko Orbana 2010. godine kad je hteo da pobedi na izbori, pa rekao ajde da demonizujemo Šoča. Znači ti možeš tako svakoga. E sad, zašto je to tako? Ti možeš bukvalno, evo sad uzme mene i Jovanu, nećemo ništa s tenemo, kod kuda pišemo nešto ili ne pišemo ili bilo šta, ovo je na kraju smo obične građanke. Mogu bi sutra da krene sa tim tabloidima i da nas demonizuje tako, znači bilo koga možda da već ima oni portal Istraga gdje su nam stavili roditelje, prijatelje, znači društvene mreže. A zašto? Prvo kaže, ja se sećam, zašto? To je u stvari bihveristička teorija. Ja se sećam jednog prijatelja koji je bio zaljubljen u jednu, ta je studirala samo filozofiju i zvali smo je Malajka, tako da imate ona lica koji imaju ranijake jagodice, pa neko ko liči na neku Malajku ili na nekoga iz nekog dalekog istoka i tako smo je zvali Malajka. On je bio zajedno tu Malajku. Ta Malajka uzela preko noći, ga šutnula, našla neka doktora, udala se za doktora, a on počeo... Sve... Molim? Počeo priča sve najgore, ali ne? Ne. Da, ali kako to radi? Kako to radi? Isto radi ako uči, zato kažem. On je proverio tu metodu. Ovaj, i tako kukao, žalio se, ona pustila me, Vukica se inače zvala, Malajka me ga pustila i tako se žalio, neprekidao. On je da pod posljednje su vremena dođeš, ba šta kao, zaboravio sam. I onda pitam kako si usposlan i napod zaboraviš tu Malajku. Ovaj, on kaže, za što sam radio? Uzeo sam ovako tako na zidu u kući gdje najčešće prolazim, stavio sam jednu sliku, kako god prođu, kažem, pođu bre! Tako sam me pljuvao tri dana i zaboravio se me. To znači da će ta demonizacija koja ovdje prisutna, kad vi prođete prodelu kioska i kad, sad zamislite taj običan svijet koji sve te lidere kakve god da su, možda su i da su najbolji, da ih svaki put vidite ko što je ovog tu Malajku ispljivo, pođu bre jedno što on radi svaki dan, to se ureže u svijest, teo ili ne teo, to tebi ulazi u svijest. Tako da kažem, ja sam uvijek ustežen idem do kraja zato što znam da ide neko drugi i malo bolje, isto bi toj demonizaciji bio izložen. Kako da bih čepi, isto možda tato to, Saša Janković bi dali neku šansu da možda, nego smo ovi intelektualci su ga obi i glumci ispljivali, ovo ga isto demonizovali, na kraju čovjek rekao je da viđe jedin osobi više. Ali ima tu još jedan moment kad pričamo o ovoj demonizaciji, što onda ona kod nas koji se trudimo da u medijima smo, trudimo se da ostanemo nezavisni, što i kad on pola rečenice kritike na račun opozicije izgovorite, vi završavate u Informeru u rubrici izjava dana. Ja ne želim, meni su to uradili kad sam rekla na N1 da Sergej Trifunović prosto nije osoba za politiku. I to su stavili u afirmativno, ja ne želim da mi se ime nađe u afirmativnom kontekstu u Informeru i onda ti to, mislim, Dragan Vučić već jako dobro zna da svako od nas, da niko od nas ne želi u njegovom džubretu da se nađe u afirmativnom kontekstu i sljedeći put ću ja naravno da povučem ručnu kad se odlučim na konstruktivnu kritiku opozicije i stalno moramo da naglašavamo da to govorimo dobronamerno, u svakom tweetu naglašavamo da je dobronamerno, u svakom tekstu da je dobronamerno i onda to uči pravi potpuno ono da on je mogućava zdrav dijalog još više, znači on je već kancerogen, dobro da se on mrtav. Dobro, ali po tom Vesenom, kako Vučić ima najviše naslovnih strana i kako nam se nikako nije da smo ga zaboravili, da smo ga... A ne pišem se, puđu ugr. Pa dobro, možemo sami... Možda je da trazam, nema pokazne vežbe. Evo, pokazna vežba, meni se to dobro. Kaj nisi htjela nešto? Jedna stvari koja se desila, koju želim da podvučim, da si prvi put sada vidjeli znak Pinka na RTS-u. Znači, RTS je preuzimao program Pinka o tome što se događa u RTS-u. Mislim, bio blago s blago. Da. Bez obzira što znamo da su obe režimske televizije i sve.
Mislim da je to moment u medijskom smislu kad se također prešla jedna granica, ali su ovdje sve granice davno pređene. Jel mogu da postavim pitanje? Možeš. Znači, moje pitanje je sad ono, ja sam vrlo neodlučna i ne mogu nikako da formiram stav o RTS-u, jer, dakle, ti ljudi, mi ih sve znamo i nekad smo svi gdje na istoj strani. Dakle, Dragan Bujošović, Nenad Stefanović, Zoran Stanković. I, ja, sad su na udaru kritike i slažem se da RTS vrlo jednolično i jednostavno izveštava. Šta mislimo da će se dogoditi kad Dragan Bujošović prestane da bude direktor RTS-a, kad Nenad Stefanović ne bude bio glavni urednik i kad Zoran Stanović ne bude bio urednik portala? Ko dolazi posle njih? To je ono što meni stalno onako, jel, žulja, jer mi onda dobijamo Pink još jedan onog momenta kad oni odu pri tome o tome kako sada rade svoj posao, ne mogu da kažu ništa. I to mi je ogromna dilema. Mhm, dobro, dobro. A ti začudilo što vidiš nekako onu flaku? Ja sam bila ispred zgrade. Dobro, ja sam gledala N1, ali začudilo me što je uopšte bilo šta se pojavilo, pošto Tanja rekla ti ljudi van Beograda su gledali seriju i film. I mislim, ko ne želi ništa drugo da gleda, ili nema kablovsku televiziju, tako da je i to kasno Bujošić kao da je bio kod kuće pa došao, onda sam se ipak setila nekog vremena kada bi Tijanić sačekao Boška Obradovića na vratima i tu bi se nešto dogodilo, ali ne mogu da shvatim da mu je trebalo, znam da je stanuo Dragan Bujošić, mislim, neću objaviti njegov telefon. Da, ali znam koliko mu treba do, i nekako sam sve vreme gledala na sat i prosto... Hoće li stići? Kad će stići, da. Ovdje se stalno živi neko iskrivljeno ogledalo. Živimo i stalno kad hoću, i stalno je to da li je newsnet ili nije newsnet. Često ne može da se promeni da li je stvarno nešto izmišljeno, da li je parodija ili zaista tako nešto. Sećam se jednog momenta kada su bili na onoj gej paradi privedeni brat gradonačelnika tadašnjeg i brat premijera tadašnjeg, Siniša Mali i Aleksandra Vučića, i tu su bili neki stranci, mi čitamo sad te vesti na telefonu i vez glasi na gej parada pretučeni brat gradonačelnika i brat premijera. A ovaj stranic pita je su oni u vezi. Sada ne odnešavam kako je vezi. Jer kako mi mogu si sad ovi sa kobrama kredio oko zmazne ruče. I stalno to ima. Evo sad imamo, kako biste nekom objasnili da je ministar odbrane za 15 dana završio vojnu obuku sa jednim slobodnim vikendom i postao desetar. Kako to nekom konio je? Znate šta, ja ne znam da pričamo o vojnu, izvini. Ja da sad bi taj neko mislio da je fake news i da neko pravi apsolutno spinuje kao što, mislim, ja sam sad time opterećena zato što mi je bio jedan prijatelj koji živi u LA-u, bit ću kratka. Dakle, čovjek je pravio, živi 29 godina i pravio dokumentarni film o onim tinejdžerima, mislim, ipak ima nekih tinejdžera koji znaju šta da rade. Dakle, ne moraju da idu ispred kordona. Oni žive u makedonskom mestu malom koji zove Veles, a nekad se zvao Tito Veles. I oni su za vreme kampanje Trumpove spinovali, pravili fake news za tu kampanju. I recimo, sad ide, daću primer. Čovjek je pravio dokumentarni film sa unukom tipa koji je sa Disneyem počeo kampanju. Znači, jako ozbiljno. Jer su uspeli, naravno, da dođu do nekog advokata koji zove Trajče i koji je, u stvari, organizovao te klince. Zaradili su po 1 milion evra i to je potpuno bila i vest u američkim novinama. Šta se dogodilo? Recimo, svi se sećamo one vesti da je Hillary Clinton na samom i da je sva bleda, da je pala u nesvest. Međutim, prava vest je bila da su ona samo pala na stepenicama i oni su samo lepo to dodali. Tako da, snimajući to, čovjek je, da bi se saista uverio kako to sve funkcioniše, bilo je 40 stepeni u tom Velesu, svi su, kaže, kafići, voze se super automobili, i on se pitao zašto on pravi dokumentarni film umjesto da sedi za kompom i da to fabrikuje.
A onda je u kadar ušla žena tog advokata koji je u stvari sve to smislio i rekla pogledajte onaj automobil dole. Zaradila sam ga od lažne vesti, odnosno od toga što smo svi pogledali da je na pasti za zube, treba da gledate da li je zeleno, crveno ili crno, da li je otrovna, da li je dobra itd. Ona je to napravila i zaradila 100.000 dolara i kupila auti. Tako da, mislim da bi neki stranac sigurno reagovao kao i čovjek koji mi sve ovo ispričao, jer bi mislio da je to nemoguće i da je to ili je neki štos ili je fake news. Da. Kad su stranci u pitanju, ja sam, spadam u onu grupu novinara koji čim dođe neki, Reporteri bez granica, IEJ, on zovu kao da sad mi objasnimo situaciju. Ja sam prije sam vremena prestala da idem na te razgovore i kad mi se jave, sad su bile neki Francuzi, nekom žao i ili se rekla, beži, ne mogu više, jer kad krenem da objašnjam situaciju, ja sama gledam te ljudi, imam se da mi ne veruju, slušam samo sebe šta pričam, osjećam se ko da lažem, a znam da pričam istinu i od su prostor, apsolutno neće više ima ih, čekaju redu ko će priča sa strancima, samo ono mene preskočite jer ne mogu više da pričam budalaštine, pri tome znam da su istina, a osjećam se budalaštine. Ništa, ja sam radila predstavu Balkanski špijon, da je bavila se tom temom društvene paranoje, Ilija Čvorović kaže da predstava se dešava sada i ovde. Dakle, nije priča o ovom otoku i tako dalje, nego o našim savremenicima sada i ovde. Ima ta njegova čuvena rečenica, sve suprotno od onoga što izgleda da jeste. E, ja mislim da je to šifra vremena u kojoj mi živimo. Sve je suprotno od onoga što izgleda da jeste. Stvari se prezentuju, mogu ovako i onako, ali doći do istine, to je stvarno umetnost. Da se stalno opredeljuješ kome verovati. Evo, na primjer, Ringier izdaje, objavlja i nije, o tako? Tako. Alo i Blitz. Nije, Alo, ne više. Ali Blitz, da, tako. Blitz je tabloid. Blitz je u istom rangu kao Informer i Kurir. A onda se krpe u intelektualnoj javnosti tako što objavljuju i NIN, je li tako? E, ali tu ima jedna igra, ne znam šta je. Tu ima prema NIN-u jedna vrlo perfidna igra korporacije gdje mimo volje redakcije se podiže cena na 300 dinara, svi nedeljnici ostali koštaju 250. I ja NIN navodim od poslednje NIN-ove nagrade, više ne pričam o vremenu i o tome kakve pritiske kroz oglašavanje mi doživljavamo, nego NIN-ova nagrada, NIN objavljuje uži izbor. I dole u dnu piše, ne znam ko je bio, Filip Moris, i ovako stoji grb Srbije, dve kompanije, jedna u državnom, jedna u privatnom vlasništvu koje su želele da ostanu anonimne. Mi smo došli do otle da se oglašivači plaše da što god mi mislili o dobiti smrnjene nagrade poslije 10-15-20 godina, to je dalje najuglednija križana nagrada u regionu. Ne stoji, znači oglašivač, sponsor nagrade se plaši da stavi ime na uži izbor. Mi ne znamo ko je donirao sredstvo, ko je sponzorisao NIN-ovu nagradu. Jer se plaše pritisak. I to je tako, znači NIN je kročen. Nisam ja pričala u tom kontekstu. Ja sam samo dala primjer kako isti vlasnik, jel? Yes. Ima dva glasila koje su potpuno suprotni. Tako, da. Suprotne poruke šalju, suprotni su doživljaju sve to, odnosno pravljenju te slike šta je istina. Eto, dala sam samo taj problem. Kao primjer. Okay. Naredni mjesec kada se obišamo već 16 godina sećamo Zorana Đinđića. I stiče se utisak, prvo se na vas na vas hoću, možemo svi, stiče se utisak da godinama sve više se njih seća Zorana, a sve manje Đinđića. Svi su se njim bili na Zorana. Kakav je vaš utisak u tome? Pa ja ne znam kako ste napravili to, tu razliku. Jedino što to svima je nekako lakše da kažu Zoran, sa nekakvom intimizacijom, kad se kaže prezime, onda je to nekako, šta znam, zvaničnije, više se vezuje zaista za njegovu funkciju kao predsjednika vlade. Ali, pa znate šta, verovato da to nemenjanje situacije u Srbiji, to što recimo danas sam čitala na Pešeriku Grigorova, da tekste odnosi na Evropsku uniju, ali na kraju govori odnosno Srbije i Evropske unije. I onda na odijelu u kojoj sam ja nešto napisala, onu francusku ministarku spoljnih poslova koja je u stvari rekla da neće biti proširenja. Ja to govorim sada u kontekstu Zorana Đinđića, to je bila njegova vizija. Posle 5. oktobra je bila ta nova vizija, znači Srbija se vraća
pre svega na zapad, to je bila njegova ta ideja i ideja ulaska u Evropsku uniju. I to je nekako, i sad, ne, te, cijel taj region, zato što očigledno da je Balkanu i potrebna ta nekakva kapa, da bi se tu nekako svi našli i da ti konflikti koji postoji, koji ne mogu nikako da se reše, da bi se, ali ne mogu nikako da se reše. I sad u stvari on kaže da, iako je sada ide teško sa proširenjem, zato što mora da se reformiše i Evropska unija i pokazuje čemu treba da se reformiše, ali on kaže da nije problem u tome, nego da je problem u tome što je Srbija toliko jedna nesređena zemlja, u svakom pogledu, u svakom pogledu, u ustavnom, u teritorijalnom, znači, i kaže da jednostavno on misli da tako je nesređena zemlja koja ne pokazuje nikakvu tendenciju da se sredi, nego eto sad pričamo samo o tim ponavljanjima, gotovo istim događajima, pa su to varijacije na temu. Sad nisu volili, sad ne vole političare, recimo ono kad sam ja bila na demonstracijama 90-ih, mi nismo imali problema sa građanima, mislim da su volili građani i tako, mislim, ljubili se s njima, dobivao sam stalo priko njih, dale, i tako, morali potpisivali smo neke slike, svi su morali napravili slike i tako. Znači, uopšte nije bila ta distanca. Znači, i Drašković, i mi su bili nekako, ja najmanje, pošto sam ja uvijek važila malo kao sa strane, oni su bili bliže, to su bili ratovi, ja sam bila velika kritičarka srpske politike i srpskih ratova, tako da sam bila manje, ali pošto sam bila u njihovom društvu, onda sam i ja bila prihvaćena. Tako da, kad pričamo o Zoranu Đinđiću, pa date šta, sad nekako to ta naša nesreća da ne možemo da se iščupamo, da ne možemo da rešimo ni jedan jedini problem. Znači, neko kao malo pre kad govorio Vučiću, ja sam pomislila kad je bio briselski sporazum da će on možda stvarno da pokrene to pitanje, ajde da rešimo bilo šta, pa ako će, a to je važno pitanje. Sad je ta cigla ponovo negde na terenu i stalo se vraća, da kraj krajeva kad pričamo o bombardovanju, to opet bio problem Kosova, to je opet bilo još od 81. godine, od pobune Amaraca, ukonu ukidenja autonomija i tako dalje. Znači, Đinđić, to vraćanje jednog te isto. Sada on postaje simbol nečega, eto da nije bilo tog ubistva, možda bi, da je Zora Đinđić živ, mi ne bismo krenuli ovako ponavljanje, biti isti putem, nego bi to bilo mnogo bolje, ali eto imali smo nesreću da on bude ubijen. Međutim, meni to onda uvek se vraća to pitanje naše zbunjujuće politike, ono od čega smo praktično pošli. Da li treba da prelazimo preko nečega i da kažemo i da relativizujemo? Nije važno sad šta ovaj misli, ajde da izborimo sad šta znam da pade Vučić. I ajde da izborimo, ne znam, ovo je, ja ne vjerujem da će Vučić ikad dati, lepo kaže, ili glava ili izbori. Ili da mene nema, izbori nikad neće dobiti. Znači, meni je ta poruka potpuno jasna, on to nikad neće. Znači, ako ti nikako ne možeš izaći iz tih problema, onda ta figura sve više i više raste, kao da je ona, eto, bi mogla to da vas izvuče iz svega toga. Mada ja nekako mislim da i onda smo prešli preko toga, jedini kandidat koji je mogao da se kandiduje protiv Miloševića 24. septembra 2000. godine na tim izborima je bio praktično Koštunica. I evo zbog čega? Iz tog razloga što on od svih tih političara koji je bio poznat, ne možete recimo nepoznatog sad tako da uzmemo pa da kažemo sad će taj da bude predsjednik, to ne može, znači pitanje poznatosti, on je bio to. Znači, on je bio odebran zbog toga što on imao najmanje negativnih poena. A on je bio, kako da kažem, u nekim stvarima, on je uvijek išao iznad Miloševića. To znači, ako bi čak i Milošević i on je Milan Babić, jadan, onaj iz Republike Srpske Krajine, kome je bio nuđen onaj čuveni Z4, da bude neka autonomija u Hrvatskoj, pa to odbijeno. Čak ako bi Milošević udaljio i bio malo, kako da kažem, konstruktivniji povodom nekakve pitanja, onda bi Koštunica bio upravo na toj najradikalnijoj strani. Tako da su od svih, i kad se uporni sa Zoranom Đinđićem, njegove recimo su još onda demonizovali da on tražio bombardovanje. Nikako, kako što je da traži politične, ko bi tražio bombardovanje? Pa kao pobjegao, mislim, jutro na gori koji isto bombardovanje. Tako da, smo onda isto tako rekli, ajde, pošto je on najmanje, kad imaš najmanje negativnih, nije važno koliko pozitivnih, ali da imaš mnogo negativnih, onda jako teško možeš da forsiraš nekoga. A on je imao najmanje, čak i njega RTS puštao sebe na vreme, praktično jedinog od tadašnjih političara. I onda smo rekli, pa dobro, evo, jako
ja nisam politički nikad bila bliska Koštunici, ja sam glasala za njega. Da, tako da sam bila opet imamo tu dilemu i to podsjećanje baš je na to. A na kraju krajeva sad se vraćamo i to ubistvo je proizvedeno upravo zbog toga što su se oni odmah sukobili, napalili Glavašće, ovo je uzeo vojsku, ovo je uzeo policiju. I tu je nastala jedna katastrofa, jedno rasulo, i onda se to nekako ishodilo, da ne ulazimo sad u detalje, i ubistvo Zorana Đinđića. Znači, čak i tako, eto, kad pokušavamo da budemo kooperativni u takvim situacijama, da i glasamo za nekoga za koga inače ne bi glasali, i zbog toga imamo i ovu strepnju, kad kažemo, dobro, ajmo sad ovo da rušimo Vučića, ajmo, mislim da to se osjeća i na ovim protestima, i od tuda meni se čini da građani neće tako lako da pređu preko toga, zato što je sve to u nekakvom sećanju, pa verovatno i kod mladih ljudi postoji taj osjećaj da ne možemo svaki put da kažemo pa dobro, evo, glasat ćemo evo, za izborne uslove, nije važno ko je tu sada u pitanju, zato što smo imali eto baš i tu ogromnu nesreću, da čovjek na kraju krajeva bude uvijek kao pas bez ikakvog razloga. I to je jedna trauma koja je ostala i koja ne može da se prevaziđe i to raste iz godine u godinu, pogotovo što je naša situacija sve više tone i sve više vidimo tu rupu koju ne možemo da prevaziđemo i praktično su u Srbiji nikad ništa ne menja. Da, skrbi i dalje, da je skrbi godine kasnije pričamo o Radovanu Karadžiću, danas pričamo o Miri Marković, čiji je apelacioni sud ukinuo presudu zbog, može misliti, Sana koji je dala dana, samo da je to uradila, pa da je apelacioni. Tanja, kakva je situacija u pozorištu trenutno? Ovog proleća 2019. Imali smo tu dramu u Narodnom pozorištu, sada se naša koprica. Imali smo inicijativu Ni umjetnički ćutati, koja je dovela do smene Dejana Savića, prethodnog upravnika Narodnog pozorišta. Došlo je do promjena, onolike kolike su bile moguće. Sada imamo Ivanu Vujić, koja, ja to mogu iskreno da kažem, najobrazovanija upravnica bilo kog beogradskog pozorišta, mislim što se tiče obrazovanja i širokog pogleda i modernosti u odnosu prema pozorištu. Ali bitno je to da je pozorište plen različitih centara moći koji se okupljaju oko teme kulture. S jedne strane imate kulturne industrije, s druge strane imate ovu strašnu nacionalnu avangardu za koju ne znam kojim je pisao taj manifest, kulturni manifest, u kojem lepo stoji da je potreban marš kroz institucije kulture, da je najveće zlo u ove kulturi su stvorili modernisti, oni koji su došli posle 45. godine i potomci tih, kao i 68-aši i tako dalje, i da Srbija u kulturnom smislu treba da ide ka tom arheo-postmodernom futurizmu. Ja mislim, ne znam ko je to skolo, to je nešto sumanuto, to je potpuno sumanuto. I ja samo mogu da pretpostavim iza čijeg uma je tako nešto izašlo, to je neka NGO, ali na njihovoj promociji je bila vlada i bio je predsednik. S druge strane imamo kulturne industrije, pozorište nije industrija, pozorište je umetnost i znamo recimo koji konkretno ljudi u tom krugu Ane Brnabić su zainteresovani za kulturu, to su Biljana Srbljanović, Andrej Nosov i još po nekom. Imate Ministarstvo kulture koje, onda imate posle Stičanicu, bivše ministra itd., pošto je Srbija prepuna tih neprirodnih veze između različitih ljudi koji su nekad bili na vlasti, a više nisu, ali sad su neki njihovi prijatelji. I zapravo imate pozorišta izložena svemu tome. I sad imamo ovu priču u Somboru. To ste videli, to ste pratili. Znači, ista je matrica potpuno, ansambl misli jedno, vlast misli drugo, postavili su jednu glumicu koja je rodom iz Sombora, potpisala je ovo za Vučića na ovoj njenoj listi, na njegovoj listi je. Znači, vidite tačno koje matrice dovode određene ljude. I pozorište, dakle, plen svega toga. Ali opet, uprko svemu, ja mislim da najviše nesreće našoj kulturi i situaciju u kulturi su doneli sami ljudi iz kulture, 70%, a 30% loše politike. Kad ste malo pre spomenuli Đilasa, Đilas je ostavio jeziv trag u kulturi kad je bio gradonačelnik i tad je Demokratska stranka izgubila masu ljudi iz kulture koji su je prirodno podržavali, jel?
Tako da ne znam šta će se dešavati u buduće u pozorištima, ono što je bitno, ja to što možda može da imponuje ovom skupu, da to rušenje Dejana Savića, ta borba zapravo za dostojanstvo te kuće, su pokrenule žene, pet da. Žena, pa je onda to ovako krenulo dalje i da eto, mislim, možda u ovom trenutku neki veliki ciljevi i nisu toliko ostvarljivi. Sigurno će mi morati još puno godina da radimo na tom osvešćivanju, mislim i na tom sticanju nekakve građanske prakse, ono, borba po kvartovima, borba parcijalna za ovaj cilj, za ovaj cilj, ali ja mislim da na tim nekim užim našim profesionalnim terenima možemo da postignemo određene uspehe ako se pobunimo i ukoliko smo jedinstveni. Znači, mi smo bili, proglasili ovaj štrajk, imali smo štrajk upozorenja, potom smo rekli da ulazimo u štrajk i u tom trenutku je razrešena ta priča postavljanja Ivane Vujić na čelo Narodnog pozorišta. Meni se ne dopada njen izbor i to sam rekla u intervju za Vreme, izbor Tanje Šljivar, koja je dobar dramski pisac, ali nema nikakvog apsolutno iskustva rada u Narodnom pozorištu, nekoj instituciji i ne poznaje naš repertoar. I nekako ponižavajuće zvuče kad vam dođe novi direktor drame i na pitanje i priča o modernizaciji, o savremenjavanju i tako dalje, i onda na pitanje jednog glumca, koliko ste predstava naše gledali, ona navede tri naslova. Onda se ne osjećate dobro. Ali s druge strane, imate Ivanu Vujić koja je 24 sata u pozorištu i koja stvarno radi zdušno. S treće strane, imate jednu vrstu perverzije da nekome sad nije u interesu da podrži tu priču sa Ivanom Vujić, jer sad treba, Bože moj, dokazati, zato što je ona izbor Ane Brnabić, da ni to ne valja i da Narodno pozorište više nije in. Ljudi koji su duboko u pozorištu i u toj priči znaju vrlo dobro da je Narodno pozorište u vreme svih vlasti, onih najgorih, uvek imalo neke dobre predstave, ali nama se desilo da smo imali četiri godine kontinuitete u drami i da su te četiri godine kontinuitete izrodile određeni kvalitet. I ta borba protiv Dejana Savića, to je bila borba protiv stvarno devastacije pozorišta po svim šavovima, gde se jedino eto drama držala tako kako se držala, zato što njega to nije zanimalo. Ali isto zanimljivo, pošto ovdje sedimo kao žena, vidjela sam u tvojim predlozima za razgovor na tu temu žena, zanimljivo je da kad je upravnom odboru Narodnog pozorišta sedelo pet žena, da one na tom konkursu, kad se Ivana Vujić prijavila, nju nisu odabrali, nego su odabrali Božidara Đurovića. To je onaj neuspjeli konkurs. Odabrali su čovjeka koji je bio upravnik i dokazao da to ne zna da radi. I to mi je zanimljivo pod moje teme, kao četiri žene pričaju i žene solidarnosti trebala. Pa sad se nekako spotreba prešla na taj ženski termičar samim četiri dana, a ja stičem utisak da se ovdje o ženskim pitanjima, o ženskim pravima uglavnom pričam, dominantno kada se deci neki ekstreman slučaj tipa Marija Lukić iz Jutke, ili s druge strane kad... Iz Brusa, pa iz Jutke. Iz Jutke, ne, samo iz Jutke, genijal. Ili kada režimski tabloidi fabrikuju neku izmišljenu perverznu vezu sa devojčicom koja ima 50 godina starijeg čoveka i to postane dominantni program na svim televizijama, na svim naslovnim stranama, jer već da ovi zvanični reality koji se emituju nisu dovoljno gledani, pa onda oni uvezu. Dobro, to i to dvoje su, ja nisam bila u zemlji kad je to eskaliralo, onda sam došla, kopala s Marsa, kao čemu se radi, i onda vidim da su kandidati zapravo za ulazak u neki reality, pa i bude mi jasno, ali to, tu postoje ta, ono, povratna sprega, tabloidi i reality programe, mislim, da, ovo, da. Dobiju lovu za taj crni PR ili već kako se to zove, ove, ali ne bih se ja složila sa tim da mi o ženskim temama, bar sad moram, mislim, ono, da branim sebe i svoju redakciju, da pričamo samo kada se pojavi neki takav povod. Mi, bar u vremenu, ja lično se trudim da kao urednica, dakle, tokom cijele godine stalno te teme guramo i da budu prisutne i ispratili smo do kraja i sve ovo što se događa sa naknadama za porodilje i dakle, bukvalno ono sve, znači, i mislim, čak i kad je bila ona serija onih zverskih silovanja u Indiji koje su rezultirale masovnim protestima, čak i tad smo pisali. Problem je u odjeku i kompletnom odsustvu interesovanja javnosti. Stavili smo
u maju prošle godine na naslovnu stranu, zato što smo imali veliki tekst, izašlo je veliko istraživanje o femicidu, sve u skladu sa etičkim kodeksom, dakle bile su barbe lutke prekrivene kao čašicama. Znači, taj broj je najslabije prodavaniji broj prošle godine. Prosto, ljudi, od toga gore prolazi samo kad stavimo Vučića na naslovnu stranu. To je prosto nešto o čemu ljudi neće da čitaju, jer mi kad izgovorimo o feminizam, još uvijek u fazi koja smo izgovorili u psovku, još uvijek ne shvatamo da je feminizam borba i za ženu koja je odlučila da ostane kod kuće, čuva decu i ne radi, ali i za onu koja je rešila da se ne udaje, da ne rađa decu i da gradi karijeru, i za onu koja pokušava da balansira pa da ima oba, i za onu koja, dakle, i za Mariju Lukić, ali i za onu ženu koja je došla na onaj skup podrške i uvijek je rekla zamolila nas direktor jer nas on plaća, on nam daje koru gledači i za nju. E, o tome se radi i mislim, to kažem, mi se trudimo, ali da, istina je da u ovim, ono, da kažem, ono, dominantnim medijima to postoji, ali isto tako moram da pohvalim i trend jedan koji postoji od kako je urednica Američkog kosmopolita na 2015. postala, zaboravila sam ime, nema veze, ženski časopisi jako lepo i u Srbiji, dakle, voze tu priču o ženskim pravima i emancipaciji, zaista. Apsolutni portali. Mislila sam da nikad u životu neću govoriti o biti na strani žena i da stvarno mi je to vrlo teško. Ali moram, jer feminizam koji je Jovana spomenula, koji ovdje ljudi uopšte percipiraju kao histeriju, je nešto što se u svetu, zaista mi smo svedoci da su, već sam to više puta govorila, nekako taj soundtrack bi išao zašto su devojke danas ljute. I da taj bes žena je prosto postao nekako rasprostranjen i on ima punu podršku, čak ajde da pođemo i od Marša u Vašingtonu, od Hollywooda, i da sve te kampanje i Time's Up i Me Too predstavljaju, u stvari čine taj četvrti talas feminizma. Međutim, ono što je strašno, to je da se tamo raspravlja o tome da li, recimo, u advokaturi, kada je prilikom završne reči, ako je advokat muškarac, onda on, ako govori glasno, on je strašno moćan i ljudi mu aplaudiraju i on je onako deluje, a žena ako govori glasno kao ja, sad ako sam malo uzbuđena zbog feminizma, onda je taj njen glas piskav. To je njoj kao si histerična. Da, ona je histerična. Isto tako, ako je muškarac lider i tako je strog, onda je on pravi, a žena ima problem sa hormonima. Tako da je, i to je još uvijek kod nas, s tim što mi je onda raspravljamo da li je bibliotekarka dobila poruku, neki SMS, što se događalo hiljadama godina u nas. E sad, ženski listovi zaista pokušavaju i kod nas, naročito portali, i mi imamo situaciju da je Srbija možda jedna od prvih zemalja svakako u regionu koja je štampala dve knjige nigerijske feministkinje, Svi treba da budemo feministi, jedna, a druga 14 lekcija o feminizmu. Ja sam stvarno mislila da to stvarno nikad neću otvoriti, da mi je to pakao. Međutim, činjenica da kada pogledamo neke stvari od toga da su žene plaćene manje sa istim uslovima, da recimo nedavno sam slučajno bila na nekoj konferenciji ko smo dobili kviz, ono, kao koji se radi bez Google-a, svaki sto treba da, bez Google-a. Čekaj, da ćemo okay. Dobro, ja moram to naravno. Šta je u kvizu, veš kaj? Čekaj, u kvizu je bilo jedno od pitanja koje žene se nalaze u čanicama u Srbiji.
i bila Nadežda Petrović, Desanka Maksimović, uglavnom su odgovori bili pogrešni. Znači samo jedna jedina žena u istoriji, a to je Nadežda Petrović. Sećam se, ja sam se posle setila da je bila neka novčanica od 100 dinara kad sam možda bila jako mala i da je bila neka žena koja je trebala, kao što je bio Alija Sirotanić, neki izmišljeni ili stvarni rudar, šta god, i bila je neka Maramon, kao neka nepoznata, da kažemo anonimna žena, s druge strane se nalaze Dubrovnik, toga se bolje sećam. Tako da, je, ali je to recimo fascinantno, a sada bi me neko pitao koje bi to žene trebalo da budu. Da ne nabrajam, jedna od njih je Elisaveta Načić, a spominjem je kao arhitektu zato što su je stepenice, apsolutno pala je atomska bomba na njene stepenice na Kalemegdanu, a pogledali smo svi kako izgledalo kad su te stepenice bile opuštene i ona ih je projektovala, kao i one preko puta francuske ambasade, žena za koju većina ljudi ne zna, a je prva žena koja završila arhitekturu, mislim, žena spektakl. Da ne govorim o drugim, mislim, svi biste sad da mogli da nabrojite još bar 5-6 njih. Tako da, da je ta činjenica da smo, da eto i mi koji smo strašno prezirali tu borbu za ženska prava i čak se slagali sa nekim zluradim muškarcima koji su govorili da feminskinja treba se vratiti u krevet i probaju ponovo. I u to vreme mi smo se u stvari svađale samo s Igorom Mandićem koji je se pitao šta se hoćete žene, zapravo hoćete žene. Slavenka mu je odlično odgovarala, ali bila su to vremena gde smo se mi preživjeli komunizam i još se smele. Međutim, sada to više nije pitanje ideologije, pitanje feminizma, nego pitanje opstanka, jer ako svakog dana imamo uznemirujući sadržaj kada su žene u pitanju. Još malo, imam još dva pitanja. Da izdvojimo neke lepe stvari, ipak je proleće, kada biste prijatelji poslali razglednicu iz Srbije, koji bi to bio tekst ili koja je to slika na toj razglednici? Koje su to dobre stvari koje možemo preporučiti nekom da su ovde kod nas? Šta ja bih preporučila, to što zaista ima mnogo mesta, interesantnih mesta u Beogradu. Evo, ljudi su ovde večeras došli, ali ima puno mesta gde može i da se čuje nešto, ovdje ima recimo jazz koncert, baš u tako nekim kafanama sa nekom lepom atmosferom. Znači, Beograd je dosta razuđen i ima puno događaja kojima čovjek može da prisustuje. Ja sve manje prisustujem zato što nekako uvijek godinu, nekako najviše volim da sedim kod kuće, ali kada god mi se izađe, da, pa da, jeste i to me malo održava, da više sedim kod kuće. Ali, zaista, moja prijateljica koja živi u Modeni i s kojom se već tu u gimnaziju, ona recimo jedva čeka da dođe u Beograd baš zbog tog kulturnog života i puno stvari, od pozorišta do koncerta, do kolarca, do filharmonije, zaista ima jako mnogo stvari koje mogu u Beogradu da se čuju i da se vidi, koji su baš posvećene kulturnom životu i tribinama i ovakvim, znači dosta ima tih stvari i ko hoće da izađe, ko hoće da čuje, ko hoće da sluša, i ko hoće da gleda, ima puno interesantnih stvari da vidi u Beogradu. I to ipak je da živ grad i ja sam na to jako ponosna. I nekako čini mi se da Beograd nikad nije baš nešto kljoknuo, nego da nekako ostaje ono što mi kažemo naš New York. Nije baš New York, ali nekako kao da je to neko veliko dostignuće, a jeste. Ja znam da ljudi koji žive u Beogradu imaju malo averziju prema takvom jednom, ali ja sam uvek i u pogledu restorana, u pogledu izazaka, u pogledu mode, i u pogledu, znači ima puno stvari koje su vrlo atraktivne u Beogradu i evo, ja bih uvek preporučila nekome da dođe i da to, pogotovo našim ljudima koji izdaju pa se zažele i onda zaista mogu puno da vide. Znači Beograd će preživjeti Vesić. Pa, znate šta, to nisam sigurna. Zato što u stvari mene nekako možda od svih tih stvari koje smo pomenuli, a nismo baš mnogo pričali o Vučiću i šta se tu sve događa, ali meni se čini da me od svega možda najviše upravo nervira ta sekira
koja se ustremila na Beograd. Zato što Beograd nije nekakav provincijski grad, nije nekakav, kako da kažemo, od juče sagrađen grad u pustinji. To je jedan stari grad i koji je stvarno na te dve reke bila fascinantan položaj. Jedan mladi Amerikanac koji je dolazio, koga se ba sačekala, on je dolazio onako predvečer je sa aerodroma, ja sam ga vozila, i on kad je ugledao Beograd, ono brdo slovo crkovi, kaže, this is fascinating. E, znači, on ima tu fascinaciju i zaista na neki poštuje jako mnogo Beograd, ali to šta oni sad, šta radi taj Vesić i te, ti, ja toliko da, čini mi se da mi je to, da više mrzim Vesića nego Vučića. Ne znam, možda su oni neki tandem, ali nekako i ne vidi ih mnogo zajedno. Zato što, recimo, ja sam stanovala otkazam za sebe, preko puta Tašmajden ovog sportskog centra, znači u Lije Grašanina, tačno tamo na uglu baš gledaju moji prozori, gledaju onako u Taš. I, a tu je bila iz 19. veka, ljudi sigurno znaju, Palilulska pijaca, s one dve male uličice koje ide ovako, na uglu je ona kafara, restoran Taš. I ta pijaca koja je slatka je da mala pijaca. I de, zaista jeste bilo izrovano dole i jesu te bile malo propale. A da i mogli da se obnovi to, zašto da ne, da se poploča, da se stave recimo možda nove one tezge i tako da se to sredi. Međutim, ja sada tamo prođem, kad prođem, ja zatvorim oči, ne mogu da gledam, jer tog monstruma koga su tamo napravili, gde su te dve male ulice zapušile, jedan ogromno zgradom, ja mislim da je pustinje ne bi bilo dovoljno velike da se tako nešto sagradi. To su neke garaže sa nekim žicama, sad su neke brown kartone, te uličice male su potpuno nestale, ta kafara je zatvorena, tu više niko ne može da sedi. Hoću da kažem da to, ja prosto dobijem nervni slob, sad kad prođem tamo i kad to vidim, i onda kažem, Bože, kome ovako nešto palo na pamet na tom jednom malom urbanom mestašcu, tu starom, da tako nešto izgradi. Sad počinju da kopaju da to isto prave od ovoga bijata sa filozofskim fakultetom. Da kažem, meni dođe da legnem i da kažem, e kopajte, da se poređemo i da kažemo, e nećemo više da vam dozvolimo, mani se bre Vesiću s tom sekirom, nemoj više da udrži po tom gradu. A da ne govorimo o Beogradu na Vodi. A sad ovo sa Kalimentarom, ja bukvalno ne mogu da zamislim da oni buše. Pazite, ja sam danas od Drakčeta, arhitektu čitala u Danasu, koji da će bio vrlo aktivan i povodom Beograda na Vodi. Jeste, Bakić. To sa tom gondolom. On je opisao te gradove sa tom gondolom. I onda kaže, recimo, u Rio de Janeiro, ti imaš jedan ogroman prostor, gde visine, na primer, imaju visine po dva kilometra ili više od četiri imaju, pa grade te, da ti ideš na ti gondolama, da imaš jedan strašan bok. On kaže, imaš visinu, ti si isekao svoj drveće i nemaš visinu ni 50 metara. Drugo, šta da gleda? On kad se penje u Rio de Janeiro, ima na neviđenu panoramu, Copacabana i tako dalje, a onda kaže, imaš jednu prljivu zagađenu reku da izlazi kanalizacija, neke propale olupine, u toj reci nema ništa, isekli to drveće, ima 50 metara visinu. Zašto? Tamo kad staraš onaj pogled na kalendaru, da imaš preko puta na uše, gledaš šta će ti ta gondola da bušiš tvrđavu i da praviš taj cirkus i da kaže u novinama, evo ja sad dobijem nervi kad kaže za 5-6 godina će se isplatiti. Ajde da kaže za 10 dana će da se isplatiti. Evo, mi dolazimo, Ibre, 5-6 godina treba da se isplati ta investicija, da buše tamo, da se seku, da hoće da ide u to. A meni je bio sad izvršan time, kad je Vesić u pitanju. Kesić je bio odlič, kad je rekao, kaže, joj, kaže, bubu, ja se bojim te godinu, neka prvi se ne Vesić. Pa, dobro, ajde, završimo sad. Lepši, stavljamo fascinirana sam još pre nove godine. Dakle, ko nije gledao a želi da razume kako funkcionišu mediji koji prate politički društveni život, BBC-eva serija Press, na HBO On Demand, ko ima, zove se Svet novina, dakle, kako funkcionišu tabloidi, kako funkcionišu ovi koji pretenduju na nezavisnost, to je jedna stvar koju želim da preporučim, a druga je nešto novo i lepo. Znači sam potrošila godinu dana u svom životu i sad smo u finalnoj fazi i ova tribina mi je došla tako lepo da izađem iz toga i da odmorim mozak. U petak popodne lansiramo Google, dakle političko-informativni sajt namenjen ljudima uzrasta od 18 do 30 godina.
I jedan tekst koje već imamo, pošto mislim da samo treba da ga još malo utignemo i isključimo, govori o tome zašto je Vesna Pešić najveća kraljica na Kipru. Pa to tako i je, mislim, čak sam znatirali da suzimo na 22 do 27, pa sam ja... Ja moram sad na Twitteru, moram da se poželim, pre 2-3 dana ja sedim tako, bludim u stanu sama, Twitter malo i telefon i tako, nešto čitam, i meni zvoni mobilni telefon, i ja nisam tam palo u nesvest, ne znam kada ću pasti. U drugi se kaže, ovde Željko Mitrović. Šta? Ljuhi tweet? Da, i sad kaže, bre, ja vas pratim na Twitteru, pa ja krepo na Twitteru. I kaže, prate šta, vi ste ozbiljna žena, mi sad imamo strašno ozbiljnu emisiju, pa ja to sve ne znam preko Twittera, da su vas blokirali one hitri. A to bio lažni nalazak, nametili. Pa bio lažni nalazak, pa ja blokirala onda. I šta vi rekli žena, to mi jako zanimljamo. Ne, pa kaže, znate šta, vi ste ozbiljna žena, ja vas zovem da dođete u prvu emisiju kod Verica Mravić, da će biti jedna jako ozbiljna emisija. I pošto ste vi ozbiljna žena, i ja kažem, vam budu ja ne znam da se smijem, da plaću, pa kažem, nemojte, volim vas više da uvijem što tamo posla. Pa ne mogu ni da neku da prođem prve te zgrade, da uđem u nekakvu emisiju i da još se zovete. I onda da ja, špijun, zrovim da vidim njegov nalog. Dakle, ja vidim još dve ozbiljne žene, kaže, mora da je prvrlo, ljubi bila Srbijanka i još Borka Pavićević, jer bi vjerovatno da napravio spisak tih, koga će onda navali da dođe tamo u tu Twitterašku da mogu išći. Završi sluku karadžicu, ono možete se je tako da je sluku karadžicu. Hvala, Duška, šta preporučuješ? Ne, moram ja razlicu, ali imam pravnu razlicu. Da, da. A mislim da ne treba previše odzvati, mada ovi što dolaze, bolje da im ne dolaze, čast izuzetcima, ali dobro, ne treba ih previše zvati pošto ovi su tu već i dolaze zbog onoga zbog čega bismo volili da ne, ali dobro, naći će se još tu nešto, će moći još i da se vidi, a završilo bih onako kako smo počeli opet sa Draganom Sakanom i njegovom čuvenom rečenicom, dođite, lepše smo nego što izgledamo. Mislim, nego što trenutno kad bacite pogled kroz prozor iz hotela, dakle kako god, meni je dovoljno, ja se sve bojim, Vesna kaže kako je Amerikanac se zadivio Sabornom crkvom i svim onim, u mojoj ulici se nalazi jedna od najstarijih zgrada, koja je starija čak i od znaka pitanja, mislim kuća, ali nikad se ne zna šta Vesiću možda padne na pamet, pa da ćemo i tuda dobijemo možda još neku fontanu ili neku česmu, već izgledamo kao groblje. Tako da su sve te, ono što nam se desilo, živimo u ulici Cara Lazara i mislim da nas nekako ograđuje, opkoljavaju nas. Da, uskoro ćeš u Dubai distriktu živjeti. Da, pa ja mislim da je to poenta, kome je to palo na pamet, pa onima koji su to kupili. Da, još nešto da nam preporučaš što treba vidjeti. Što treba vidjeti? Pa mislim što to, to su, mislim, majke, otiđite u muzej, kad dođe Marina, vidite u muzej, doći će Marina, kad tad, i mislim neko adrese mi je zabranjeno da dajem, nadam se da je jedna adresa koju sam preporučila došla večeras ovdje kod nas. Ovo su neke tajne šifre, kako vam da niste mi razumeli. Tanja, izvoliš, šta imamo u pozorištu, šta imamo uopšte u tvom ličnom adresaru da vredi preporuke? Znaš što, 90. godine puno mojih prijatelja je otišlo iz ove zemlje, a sad se nekako vraćaju. I oni kada dođu ovde na par meseci ili planiraju da se zauvek ovde vrate, oni vide nešto drugo od mene. Njima se Beograd jako dobro gleda, sviđa im se sedenje u kafejima, u restoranima, zapravo sviđa im se ta neka opuštenost, smeh i ljudi. Ono što bismo nazvali i što zovemo duh Beograda, koji očigledno nije iščile odavde. Drugo vide promene drugačije nego mi. Koliko ima novih lepo dizajnera, ne znam, kafića, restorana itd., čak su i knjižare otvorene u jednom trenutku posle 2000. godine u tom prvom naletu tranzicije, nestale su knjižare iz Beograda, mislim, nije bilo ni van Beograda. Dakle, oni vide nešto živo, lepo i novo. To je taj pogled s polja.
Čak misle da smo mi u trendu, kad je u pitanju politika, da smo mi vrlo na liniji tih savremenih svetskih politika, da mi imamo naše Trumpa, da i tako dalje, da se vrćemo na tom talasu, to što nismo izuzetni, tako je, apsolutni ili Macron, sve jedno. A ja opet s druge strane sam protiv tog nekog te neke selektivne priče. Da, Vesić je posledica. Kad pogledate onaj ogavni tržni centar u Rajićevoj, koji se nadvisio krov iznad biblioteke narodne, kad vidite kako taj mastodont, mislim, Boba Maldini je divno pričao i pisao o svim tim našim kancerogenim uništavanjima Beograda, onda je to, ja moram reći, kontinuitet jedan. Mislim, seča platana na bulevaru je uvod za seču svakog drveta sad u Beogradu. Ne znam zašto mi ovdje mrzimo, zašto naši političari vole monumentalnost u arhitekturi i mrze prirodu. Da. Svi idu u Berlin, svi idu u Nemačku, u Berlinu je sve prepuno drveća, parkova, jezera. Da, a ova pešačka zona koja se planira, bila sam na toj jednoj prezentaciji gde sam videla da su oni planirali da nekoliko, da mnogo više tih kvadratnih metara mi imamo te pešačke zone nego recimo što ima Beč. Oni će graditi javnu garažu ispod Studentskog trga. Dakle, u pitanju su pare, u pitanju je skijališta iz Srbije su dobri da grade gondolu, grade javnu garažu ispod Studentskog trga, betoniraju, seku, mrze prirodu, ja ne znam da li tako žele da zarade neki morbidni urbanitet, kao da biti urban, voleti beton. Ali to je toliko nehumano da mrze i ljude, mislim, to zaista nisu... Ali to su kontinuiteti, znači ništa od toga što se zove ruženje Beograda nije došlo sa ovom vlašću, to je samo jedan, ja bih volila... Nije baš tako, ipak je volila da se pritisak. Ne, oni samo sad imaju da te pare... Ti rekli se što je su duplovali. Ovo je sad možda bezobrazno vidljivo jer ima para, mislim, koja je onako bahato. Ajde to što kraće vreme, sad za godinu dana. Samo Beograd vodi to, mislim, te obsesije, mislim, nije ipak. Dobro, na kraju krajeva, kad je reč o tim platanima na bulevaru, moram to malo da odbranim, zato što ti platani, da si u moja prijateljica, ako neko zna profesora Vojina Dimitrijevića, njegova žena živi dole na bulevaru oslobođenja, da ti platani imaju običaj da puse tako korenje, njima kuću dižu ti platani, kad je opal, znači, ipak je zasađeno tamo sve. I sad već je platak u zemljeni. I zaista to bude lepo sređeno iza i vratio je to drveće, nije baš tako. A drugo, nema, ovdje je, kako da kažem, svakog dana ti vidiš da nema neki program, šta će sve dalje da radi. Znači, dovoljno ono rugovo, izgubili smo železničku stanicu. Evo, da, nismo nećemo. Ajde da pričamo, ajde ovo i s spomenicima. To je potpuno sve... Pa to je ta megalomanija, to je sve strašno. Da, jedino od novog što mi se dopada, dopada mi se ova skulptura Karlu Maldenu u kinoteke. Ali to je opet nije njihova inicijativa, to je... Nema veze, če je Beograd, pošto ovdje će se vlast menjati, Beograd ostaje naruženo od svake manje ili više. Bila je polemika i oko onog velikog mosta, mislim, pa oko košutnjaka, kuda će ići ove putevi. Mislim, pričamo o mostu, o velikom. Šta se gleda za kraj, Tanja, šta da gledamo u pozorištu? Bilo šta, zato što mislim da nikom ne bih ništa propisivala i određivala. Mislim da je pozorište bitno i kad je najgore, zato što je susret između živih ljudi, pa kad je ono najbezveznije. I šta je fenomen Beograda posljednjih godina? Posećene su književne večeri. Znači nešto što je nekad bilo dosadno, onako sedi neko pa čita. A danas recimo kad dođe Marko Tomaš, skupi se 500 ljudi da sluša Marka Tomaša. Milena Marković kad govori poeziju, skupe se ljudi pa slušaju. Pa onda ima, ne znam, neki kafići koji stavno imaju taj program poezija uživo. Mislim da su ljudi željni živog kontakta, da im je dosta medija. Da su ono intravenozno navučeni na Twitter i na društvene mreže, to već je ono nervno ustrojstvo. I da osjećaju potrebu za nekim humanim kontaktom. I mislim da tome služe i ove tribine, a za pozorište dobrodošli u Narodno atelje jugoslovensko-dramsko, što god.
želim puno da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme da dođete. Imam jedan mali simbolični poklon za vas. Za vas isto imam neko slatko posluženje, tako da ostanite malo u nefama. Ja sam za tu adresu, ja se nadam da cveće zla došlo kod nas. Da, da, da. Pa to je ta adresa. Da, cveće zla će vas. I me ne mogu cveće zla, a ovo su neki divni parfemi za čoveće. Ako mi se ne sviđa, poklonite nekom. Da dobimo poklon. Ček da prosudimo dalje. Hvala na izboru. Možemo sad muziku i možemo još jedno želje. Da, da, da! Evo, nemoj za tebe!